Ja sam, vidi, u Engleskoj, za Djokovic, ja sam spreman da se pobijem. Bio sam par puta na ivici da se pobijem sa igračima. Jer, sveći kad igra finale protiv Federera, znaš, na Wimbledonu, bilo je, znaš, frka. Ja, znaš, od 20, koliko je bilo tad na pripremu, od 30 igrača iz stafa, svi, ja i taj je bio jedan Španac, golman, što je bio, ne znam ga, znaš, nebitno. Ja imam za Djokovic, 28 ih za Federera. 28 ih. I meni, znaš, kuva znaš, krenu da ga, znaš, da prozivaju. I sad, ovako, kad neko nešto kaže loše za Djoko, ja idem da se pobijem. Ja ga volim kao brata. Ali ozbiljno. I to mi je... to car. I to mi je, brate, mnogo mi je... Nije mi krivo, mislim, ali što ga ljudi osparavaju, stalno, što, znaš, čak i malo i kod nas ljudi ga isto osparavaju. To je, čoveče, jedna,